da ga stvorim. Hoćeš neki šešir možda? Ta nova okolnost koja nam je data i Milanu i meni, mislim da je fenomenalna, to malo dete. Mene plašilo to što je izabrano toliko malo dete. Jer jednostavno odvajanje od roditelja za njih stresno. Kao opet roditelji to vrlo dobro znaju kada ono, decu odvode prvi put u vrtić, pa kada ih ostavljaju, to je uglavnom spektakl. Prvi moj susret sa Vasom je bio dosta neslavan. On nikako nije hteo da bude sa mnom. Mislim da me je prezirao. A drugi susret je bio sa Milanom. Ej, da mi se sećaš? I on se na Milana odmah, čini mi se, ukačio. Išli smo prvo na druženje, pa ne znam, kroz parkić, pa išli smo da pijemo sok, pa malo zajedno loptu, pa smo malo vežbali da pričamo neke reči. Ja sam učio njegov jezik. On je navodno razumeo malo bolje moj jezik. To je neko lice koje ja znam, sa kojim je bilo lepo, s kojim si igrao. I tim putem smo mi zapravo, ja sam nekako bio siguran da jedino tako mi možemo da to uradimo, da nemamo probleme. I ja prosto mislim da nisam imala izbora. Ja sam samo pratila šta Milan radi, jer to očigledno ovom detetu odgovara, a ja moram da ga privolim i eto, mislim da smo se tako nekako, zapravo kroz Milana, sprijateljili i zavoleli. Koji broj si? Ovdje je lugo da se hoće viš da tamo... 25. I sad ćeš njegov da bude najstrašniji. Da. Dobro, djelo je kao da trči, kao da si igra. Da. Da. Pokupio sam neku vrtićku bakteriju od vas. Da sam dobio i bronhitis u svemu tome. Znači nekoliko godina nisam bio bolestan, međutim, eto, to mi je doktorka rekla, ali imate kontakt s nekim malim detetom? A, rekao, znam, imam. E pa to. Tako da, sve blagodeti roditeljstvo sam osetio u ovih nekoliko dana. Dođi da vidim šta je to. To je ovo auto. Auto. Pokaži mi, šta radiš sa auto? Isto, neći kuk. Šta je bilo? Danas je Vidan rođen. Ovo nije prvi put do duše da igram oca. Nekako sve više mi daju uloge oca. Ne znam da li mi poručuju nešto time.